se za multimediju, kad smo raskopali auto, ili će da uradimo sve kako treba, ili... Je li tako mi treba? Ovo sada čekamo da se osuši, pa ćemo videti šta smo napravili. Da li valja ili ne valja. Goran po običaju zabušava i ne radi ono što treba da radi, nego nađe besposlen popi Jariće krsti, to se kod nas kaže. Ali dobro, njega ćemo ostaviti, zabušanta su ovde. Evo vidite, neko se uhvatio paprika da ne bi radio oko automobila. Ko? Ja? Gledaj kako žena zabušava. Umesto pomogneš čoveku, samo strašno. A Mika je najveći zabušan. Gledajte ljudi šta on pravi u 21. veku, on pravi kočije. Da. Nego sumnjivo mi je malo samo... Pogledajte ljudi, a? Ništa ni snimao, nego red je ovaj da... Evo, Mika na subi sad, prasu. Ovaj, red je da se zahvalimo našem učitelju koji nas je naučio sve ovo da radimo. Hoćemo li, Goki, da se zahvalimo našem učitelju? Hoćemo, Jole, hvala ti na svemu. Thank you very much for all. Sve najbolje, želimo. Moto vlog, Unka Trans. Thank you.